Mrka i ja smo bili na dve suprotne političke strane. Kako ja nikad nisam bio član ni deo ni jedne političke partije, a on jeste. Naši politički stavovi su se toliko razlikovali. I ne samo razlikovali, ja sam želeo i radio sve što je u mojoj moći da njegova partija u to vreme izgubi i ode sa vlasti. Za vreme i prostor u koje smo živjeli i živimo, morate priznati da to izgleda kada smo bili najveći neprijatelji. A nismo. Bili smo prijatelji. Sve drugo smo imali zajedničko. Ljubav prema zemlji, vrednosti i lojalnost. Lažni ljudi me više ne iznenađuju, ali lojalni da. Mrka je bio lojalan. I kada je bio na vrhu i kada je bio na dnu. Jako retka osobina, ali život nas je sve naučio, ono što je vredno je jako retko. I svakako moje sećanje na njega se uvek odnosilo na tu osobinu. Jednom me je zvao neki njegov prijatelj da mu pomogne, ja mu kažem, Mrka mi u svom stilu kaže, da jeste budala, ali mu pomozi ako možeš. Ono što je sigurno i neizbežno, i jedino garantovano u ovom životu jeste da ćemo umreti, ali kako smo živjeli i koliko smo ljudi dotakli je jedino vredno ovog života. Nikada nisam sreo čoveka, a da mi nije pričao kako je njemu ili nekome njegovom Mrka pomogao.